Šta je suština tvoje umetnosti? Dobro jutro, ja sam filmadžija Miloš Tomić. Suština? Pa, ne dovoljno hrabro istraživanje. Nedovoljno hrabro istraživanje tog sveta okolo malih stvari. Šta ti zapravo radiš? Lovim, rijem po džubretu, skupljam, slažem, igram se s tim delićima. Kako da se živi od toga? Dugo nije moglo, ali pomagali su mi roditelji, ali polako više i više, a i predajem, držim radionice, to nisam nikad imao hrabrosti da... Ali živimo, mislim, ništa nam ne pomoći. Ili se promeniti nešto kao postaje slavno? Ja sam polupoznat, kao što mi rekla jedna moja komšinica, i tu bi dostane. Znači, dalje se baviš umetnosti? Nemam pojma da li je to umetnost, ali ako bimo neku baštu, cvećem, povrćem. Moj otac je uvek govorio, u miras ti dajem violinu, a mogu da ti dam jednog kanarinca. Pitam je sam čuo za klarinet, ja jesam čuo, ali ja nisam vidio nikad u životu. Kaže, ubaci ga u školu. U muzičku školu.